Dakle, stiglo je pitanje za starog profesora Dobsa da se riješi jedan super teški zadatak, nešto inovativno za 5. razred. Dakle, Vennovi dijagrami. Pa idemo da čujemo tekst zadatka. Tekst glasi ovako. Anketa u 5. razrednom odjelu pod nazivom kojom se mrežom mobitela koristiš dala je sljedeće podatke. 3 učenika koristi sve 3 mreže. Ček sad ćemo upisati 3 učenika koristi sve 3, znači presjek sva 3 skupa, ovo je skup 9.1, 9.8 i 9.5. Sve 3 mreže ovaj tu. Znači presjek ovog i ovog skupa A, B i C je ovo tu u sredini, 3 učenika koriste. Idemo dalje. 6 učenika... nećemo to, idemo čitam od kraja. Ovako. 4 učenika koriste samo 098. 4 učenika koriste samo 098. Ovaj dio je samo 098, znači nije ni 95 ni 91. Idemo dalje. 2 učenika koriste samo 095. Znači ovdje pišemo 2, ovo su samo ovi koji koriste 095. Idemo dalje. I 2 učenika koriste samo 091. 2 učenika koriste samo 0, ovaj tu dio, to je samo skup onih koji koriste 091. Sad idemo, ajde. Kaže, 6 učenika koristi 091 i 098. Idemo ovako, ovo je 091, ovo je 098, znači ovaj dio, ovaj tu, znači ovo i ovo mora biti 6. Ako je to 6, a već imamo 3, onda ovdje moramo pisati 3. Jer 3 plus 3 je 6, znači nemamo tu pisati 6 jer bi bilo previše. Znači, i ova trojica koriste 98 i ova. Znači, koriste i ove dvije, 91 i 98. Idemo dalje. 6 učenika koristi 091 i 095. 091 i 095. 6, ovo znači ova dva moraju biti u zbroju 6, kak je tu 3, onda je opet ovdje 3. Znači ne moramo tu pisati 6, nego 3 plus 3 je 6, tu upisujemo 3. I još nam je ostao 1. 5 učenika koristi 098 i 095. 098, 095, to je presjek, znači 3 do 5 nam fali 2. Evo ga. To je to. I sad je lako odrediti ono pitanje pod A, koliko učenika ima u razredu, jel? 3 plus 3 je 6, plus 4 je 10, plus 2 je 14 i plus ova 2 je 19. Odgovor pod A je 19. I to je to, naš konačni odgovor. Idemo pod B. Ajmo. Pod B kaže, koliko učenika koristi mrežu 091? Što? Samo koliko koristi 091? Pa evo, ovaj 091 je ovaj crveni krug. Znači 3 plus 3 plus 3 je 9, plus 2 je 11. Znači 11 učenika koristi samo 0, koristi 91, ne samo 091. Nego 91. Ajde dalje. Okay. Pod C, koliko učenika koristi mrežu 095? 095, gledamo zeleni krug. 3 plus 3 plus 2. To je 8 plus 2 je 10, znači odgovor je 10. Idemo dalje. Koliko učenika koristi mrežu 098, ali ne mreže 091 i 095? Znači ne smije koristiti ove 095 i ove. Znači mora biti samo 098, a to je broj 4. Znači rješenje je 4. I to je to. I to je to. Da li je to težak zadatak ili nije? E sad, testirali smo ga na instrukcijama, na dečkima iz Mijovca i matematičke gimnazije, 4. razred nisu baš znali riješiti, jedan riješio, jedan nije. Ovo iz obične gimnazije nije znao ni postaviti zadatak. Dakle, taj tip zadataka se baš i nije radio u zadnjih 10-20 godina u hrvatskim školama. Pa, ni gimnazijalci ne znaju to riješiti kako treba. Čast izuzecima. Da li je zadatak težak ili nije? Zadatak nije težak, treba ga dobro čitati, postaviti. Ako ne pazite, taj čas ćete upisati tu šestice i dobit ćete prevelike brojeve. I to je to.